I evo nas ponovo, kamera se ponovo zaustavila, ponovo snimam. Ova baba, kao što je vidite, će mi pomoći da dođem do kuće. A ono je njen pas. Gledaj pas. Izvinite, gospođo. A čekaj, vi znate moje roditelje? Gospođo, da li vi znate moje roditelje? Znam. Stvarno? Milan se zove. Hvala. Ovo je mnogo velika sreća. Izgubio sam se na putu do odavde i vidio sam vašu kolibu. Teo sam da dođem, ali kamera mi se ugasila da se upoznamo lepo dok video nije bio tu. Šta, ima nešto, nema ništa. Šta? Se vidi li što? Pa sve se vidi, ja vas snimam. Ovo je za moj YouTube. Kad sam se izgubio, baš mi je bila sreća da sam našla da sam se izgubio, da sam ponao telefon. Da, i ja to odvodim tu tvoji roditelji. Pa da, gdje ćeš drugde? A da, ako to ti oni primo, ako oni nećete primo, gdje ćete ja? Će me čuvaš. Naravno da će me prime. Kako to ranio, da nemam ništa za jedenje. Izgleda, pošto je 4%, da će sam da mi se ugasi. Izgleda da neće biti ništa. Pa moj, gospođo. Imam 2 telefona. Čekaj, sad bi trebalo dole da idemo ili gore? Gore će da idemo, ali dobro još jedne ovce sad ja ne vidim. A treba dole da idemo ili gore? Tu će da idemo tamo, ajde. A zar nisu vaše ovce? Vidio sam jedne gore ovce tamo pasu. Šta to ti tvoje? Sad, kad ti šao tude? Moje? Sad si vidio? Da, ja nemam ovce. Kako imaš? To su na tije ljudi tam što ima na koliba. A, dobro. Snimat ćemo još malo sve dok mi se ne ugasi telefon. Samo da vidim. Joj, koliko? 2%. I da, gospođe, da li imate nešto da kažete mojim drugarima koji vas gledaju? Pa ne znam šta da im kažem, gdje si izgubio, pa sam te ja našla. Čekajte. Eto. Je li u drugari? Pa da, imam oko 50 pregleda. 50 novih ljudi će da te vide. Mene? Da. Ja. I da, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Imam 1% telefona. Vidimo se!